Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti hleb sa krompirom. Ovaj hleb je pravila moja baka, mamina mama, u selo. Ona je to pekla u crepulju. Mi to zovemo crepulja ili neko kaže pod sačem. Hleb je jako ukusan. Ja ranije kao dete nisam ni znala da takav hleb uopšte postoji. Jeli smo, ali nismo znali i kasnije nam je baka pričala da oni nisu imali dovoljno brašna, pa da bi brašno sačuvali za neke druge potrebe, koristili su krompir i mesili su tako hleba. Ja sam stavila ovde 500 grama krompira, zgnječiću. Krompir je vruć, kuva se u ljusci. Izgnječite ovako krompir kao za pire. Stavit ću krompir u činiju. Ovdje ću staviti kvasac. Ovdje sam otopila kocku kvasca sa malo brašna i vode. Sipat ću u činiju. 3 pune kašičice soli. Dodat ću još malo vode. Pripremila sam 500 ml vodu, pa ću dodavati postepeno. Kilogram brašna sam pripremila. Kako mi je baka pričala, razmjera je uvek koliko stavite krompira, duplo više stavite brašna. Zamesit ću testo uz dodatak vode. Sipajte vodu pomalo. Evo, umesila sam jedno mekše testo. Nemojte da bude previše tvrdo, nego kad krenete da mesite ovako da vam se odvaja od ivice, znači mekše testo. Ostavit ću da nadođe, pokriću ga nekom kesom, krpom i sačekat ćemo testo da nadođe. Testo je nadošlo, premesit ću na pobrašnjenu površinu. Vidite kako je mekanije testo. Baka je ovako hleba mesila, pa stavi na jednu dasku i na dasku hleba naraste i onda samo stavi u crepulju da se peče. Ovako umešan hleba prebacite u tepsiju i samo malo ovako rukom pritisnite, a može se napraviti i kao veknice. Od ove količine bi dobili 2 onako veće veknice. Ostavit ću da nadođe. Uključite rernu na 200 stepeni da vam se ugreva. Kod moje bake i dan danas, kad odemo, pošto baka više nije živa, ujak i ujna žive u kući, i dalje postoji ta podnica, kako oni to gore zovu, i onda ujna peče i hleba. Tako pripremljeno će ostajati dok ne nadođe i rerna se ne ugreje. Hleba je nadošao, izbockat ću ga viljuškom. I ovako je moja baka radila. Uzme vodu, običnu, i poprska svuda hleba pre pečenja. Kad dobije zlatno žutu boju, smanjite na 180 stepeni, stavite odozgo ili foliju ili mokar papir za pečenje i nekih 40 minuta bi trebalo da se ispeče. Evo, dragi prijatelji, hleba se ispekao. Ja sam ga pekla 40 minuta ravno. Pogledajte kako je ispečen, mekan. Sad ću da isečem da vidite i parče. Vruć hleba obično ne volim da sečem jer bude posle i gletav unutra, ali evo da vidite. Pogledajte kako je savitljiv, mekan, jedan fantastičan hleba.
ovaj hleba bude i po 2 dana normalno, ako bude ostao, bude stvarno mekan, napravite, probajte. Evo domaći hleb i za one ljude koji poste, pošto je sada post, jedan fantastičan hleb. Želim vam svako dobro i prijatno, do sljedećeg videa, veliki pozdrav sa mog kanala.